Nikola, kad si dolazio i kad smo pričali o publici, o atmosferi, evo to je to. Ništa, publika odradila svoj deo, mi smo odradili svoj i hvala Bogu, pala je i druga domaća pobjeda i idemo jako do samog kraja. Igrači su bili više korektni, publika je prekorektna bila, bili su uz nas na minus 20, mi ćemo biti uz njih do kraja i to je to. Ništa. U drugom poluvremenu ste dobili sa 26 razlike. Samo smo pokazali zube, u prvom delu nismo, ali u drugom delu samo smo pokazali zube. Ja sam rekao malo pre i tvom kolegi, i srce i ruka su vam bili na terenu, sve išlo. Mora tako, ništa nikako drugačije. Bez toga ne može. Tako je. Česti.